Vrlo često su hodnici škola, bolnica ili drugih institucija ukrašeni reprodukcijama umetničkih dela. Jedno od dela koje najčešće srećemo je prelepi autoportret Katarine Ivanović. Ako ste kao ja, verovatno ste nekad zastali ispred te slike. Ako niste, pogledajte je sada. Primetite kako je izuzetna slikarka Katarina bila. Pogledajte kako je čudesno dočarala sjaj svoje kose, nežnost svoje kože, krutost svilene haljine i mekoću ružičaste marame. Gotovo da možete da osetite te materijale pod prstima, zar ne? A onda pogledajte malo bolje i primetit ćete da joj, pored sve te veštine i talenta, rame stoje nekako čudno u odnosu na ostatak tela. Postoji dobar razlog za to, a kad kažem dobar, mislim baš glup. To se desilo zbog toga što je ova slika nastala u prvoj polovini 19. veka. To je bilo vreme kada su devojke mogle da se upišu na likovnu akademiju u Minhenu ili Beču, kao što je Katarina uradila, ali ne i da pohađaju časove akta, jer bilo bi nepristojno da mlada devojka vidi nago telo. Katarina nije bila rođena u Srbiji, već u Stonom Beogradu u Mađarskoj. Tamo je srpska zajednica bila jaka i Katarina se uvek osjećala Srpkinjom i želela da pomogne svom narodu. Međutim, srpska država je nije baš odmah uzvratila tu ljubav. Kada je sredinom 19. veka Katarina otišla za Srbiju, ona je pokušala da unese jednu novinu. Tražila je od dvora da joj pomogne u izradi velike istorijske scene iz prošlosti Srbije. Takve scene su i u Evropi tog vremena bila poprilična novina i da li iz tog razloga ili nekog drugog, ideja nije naišla na razumevanje. Ni sama Katarina nije naišla na razumevanje. Malo ljudi je prepoznalo i uvažilo činjenicu da se među njima nalazila prva srpska školovana slikarka. Katarina se grdno razočarala, vratila se u Stoni Beograd i više nikada nije putovala, niti je unosila neke novine u svoje slikarstvo. Ipak, izradila je nekoliko velikih istorijskih kompozicija i to su prve takve scene u našem slikarstvu. Srbija nije sasvim zaboravila svoju prvu akademsku slikarku. 1876. godine ju je Srpsko učeno društvo, koje će kasnije postati Srpska akademija nauke i umetnosti, izabralo za svog počasnog člana. Time je Katarina postala prva žena akademik u Srbiji. Nju je ta čast mnogo dirnula. Zato je sve svoje slike, zajedno sa izvesnom sumom novca za njihovo održavanje, poklonila raznim institucijama u Srbiji. I zato ih mi danas možemo vidjeti. I zato, setite se Katarine Ivanović kada neko pokuša da vas ubedi da pristojnost može biti važnija od znanja.